Bolje da vrdošao. Šta si radi? Radno. Izbacili okružuje mrtvima? Ne. Ne, čuo. Hulk, Kobra, Pakao, to je najnovije. Čekaj sam okružuje mrtvima. Prvo snimanje, onda kupovina. Snimanje, apsolutno. Ko što je ovaj koliko? 1950 tako. A ja sve sebi gledam ima da kupim ove godine i nikako da pravim dovoljno para. Sad možda kupi domaći. Da, ne, ovo... Kažu da je... Ja nažalost Da slikam. Pošto je sudija Dreda? Koliko ti je sudija Dreda? 1400. Koliko ti je sudija Dreda? 1400. Kako ste odlovi Rima? 1200. A nema nikakav popust. Za i po inače, sad je 1200. A možeš sva 3 dobiješ za 3. Važi, razmislit ću. Bez popusta. Samo nema ambalažu, pa eto, prosto 30 €, ovaj 30 €. Pošto su vam ovi Alan Fardovi neki? 100 dinara. Ok. A su novi ili su... Ne, kažem, aj sad, mislim, ja i mami, odlazično gledam mami tamo, gde vam je sedište auto. To ima dosta tamo, na ruta i... Od ovog Adlera u Alonici, tek izašao samo od Adlera. Samo Adlera. Dobar dan. Kako vam se kreću cene Alana Forda, ovog nekog? Je li isto 220 ili... 200 je ovdje za 200, ajde, važi.